testu. Ja mislim da skim. Ne znam zašto, nema veze. Evo ga. Nema. Johan. Nije navica. Ok. Ok, idemo na derbi. Start. Opet tam reklame na njih. Add my car. What is this? Opa, izvinite je reklama. Nije reklama, nego... Ajde pa tako da krenemo više. Ja sam u gradu, ali želim više da izbacim češće klipove. Pa je sada uvijek druga sam izbacio ovaj klip. Da, ono kad se kimon jastuk. Izvrga prsta. Jako mi je jako. Видео,